Zdravo. Pozdravljam se. Od kad na radio? Par dana su i signale sklonili i rampu. Pa u kvaru? On svaki put stoji ovdje zbog ovog. Pa da li, šta ako krene, nadaj Bože, od tuda i od auta? Od 24 sata se ne diže kad se spusti. Jel' tako? Dobro jutro. Od kad ne radi ovo? Pa imeno 4-5 dana. Ja nije bio problem da se dešavao da se spustio rampica i da stoji tako po pola sata i više. Ljudi onda prazni. Vrlo je opasno za putnike, za vozače, za pešake, za bilo koga. Nije bezbedno, zaista. Ovi su iz puteva, iz dužbine vozova. A rampa prvo bila nekoliko dana spuštena? Čas spuštena, čas nije regulisana bila. Bilo je prijava ljudi, vozača, posle mnogih. Dešavao se nekada i po pola sata da ne mogu ljudi da prođu ovdje. Onda nebezbedno prođu, pa se plaše i tako dalje. Da li će voz da naiđe ili neće? Tako, upravo ste. Oni kažu da voz, to je neko pravilo, svira da, i... Da, svaka čas. Voz stane? Da. Tamo od voza, od voza čak se tamo za šire signal. Sa njihove strane svakim času, mislim, da vozi. Pošto tu su većinu ovi vozovi što prevoze velike terete. Dobro, a šta ako je ovako voz krene i od tuda naiđe neko? Pa smatram da treba da se neki način odradi u tom smislu da ta organizacija oblasti pute, železnice, to reguliše. Evo sad ću da pitam železnicu, idem tamo. Hvala. Ja sam pešak, mislim, onako samo idem sa novom. Ajde, hvala, prijatno.